Bilo je to davno, davno još, prošle nedelje. Ali nisu više ni ta prošlonedeljna dešavanja ono što su bila do skora. Sve je teže izdvojiti jedan događaj koji je toliko krupan i značajan da obeleži celu nedelju, a da se svi složimo da je to taj i nijedan drugi. A gotovo je nemoguće da oko jedne stvari svi budu jednoglasni. Osim ako je u pitanju prošlonedeljno izjašnjavanje opštinskih odbora SNS-a, a u vezi sa njihovim visokim funkcionerom i aktuelnim ministrom odbrane Nebojšom Stefanovićem. Tu je izgleda postignut onaj najviši stepen saglasnosti, takozvana jednoglasnost, bar kad je reč o tome da bi on trebalo da bude skinut sa svih stranačkih funkcija. Za početak. A vrlo brzo bi mu se slično deakumuliranje s funkcije moglo dogoditi i na nivou vlade. Naravno, ako tako odluči onaj koji se pita o svemu u vezi s vladom, pa i o tome ko će u vladu, a ko će iz vlade. Znate vi vrlo dobro na koga mislim. Na Anu Brnabić. A šta vi niste na nju mislili? Pa ne znam na koga ste vi mislili. Na Aleksandra Vučića možda, jel? Ne znam odakle vam uopšte ideja da bi on kao predsednik države, što je više jedna protokolarna funkcija, želeo da se meša u nešto što nije u opisu njegovog posla. Uostalom, čovjek je diplomirani pravnik i jako dobro zna gde mu je mesto i šta su mu ustavna ovlašćenja, posebno kad je u pitanju tako osjetljiva stvar kao što je uticanje na daleko bilo vladu ili na sačuvaj me Bože predsednicu te vlade kao osobu na najmoćnoj funkciji u Srbiji, ako je verovati ustavu. Jel? A čisto sumnjam da mislite da bi on koristio svoj uticaj i na ostale respektabilne institucije ove države, kao što su, pomerite se s mesta skupština, usnu se nesnilo tužilaštvo i daleko mu lepa kuća sudstvo. Ne, on ne bi ni pomislio da utiče na bilo šta van svojih nadležnosti. Pa on ni u sopstvenoj stranci nema baš previše uticaja, što dokazuje činjenica da nije od njega potekla inicijativa za smenu Stefanovića, nego iz baze, od samih članova opštinskih odbora. A kad SNS baza zatraži da se neko, ili u ovom slučaju Neško, Neša, Nebojša, smeni, Aleksandru ništa ne vredi što je dotičnog svevremeno privijao na grudi, ništa ga je zdušno branio kad ga je napadala ona mala, ona dole mala, ova, Sava Mala, da bome. To je ona ista mala što je i Malog napala. Pa i onda kad je Nebojšu za malo, izvinite na izrazu, zaskočio onaj krušik, Aleksandar je bio taj koji mu se prvi našao da ga slučajno taj krušik ne sruši k. Ali, očigledno je da Aleksandar sad ne sme ni da pokuša da brani Nebojšu, jer sad protiv Nebojše glasa ta neprikosnovena baza, koja se u SNS-u uvek i za sve pitala i imala poslednju reč. I ta baza trenutno glasa, a kad ona glasa, Aleksandar nema čak ni pravo glasa i moraće da se povinuje odluci te baze. A i da ima pravo glasa, ne znam da li bi baš Nebojši dao glas, jer mu je prethodnih godina Nebojša sam, bez pitanja, uzimao glas, prisluškujući ga i snimajući hiljadu i nešto puta. Ali i pored svega toga, možda SNS baza izglasa da Nebojša i posle smene s funkcije, a bez ikakvog pozivanja na odgovornost, vrlo brzo nastavi svoju karijeru i to kao njegova ekscelencija ambasador, tamo negde. A kakvi su sve naši ambasadori u posljednje tri decenije po svetu bazali, ne bi ni Nebojša bio najgori izbor svoje baze. I eto, na kraju ispade da ovo nije priča ni o Nebojši, ni o Aleksandru, nego o jednoj bazi koja je, po svemu sudeći, u punoj snazi. Laku noć.